Dame i gospodo novinari, poštovani građani Srbije, u ovom trenutku Republika Srbija ima 103 lica sa potvrđenom zarazom koronavirusa, dakle prešli smo tu brojku od 100, od toga je 55 lica u bolnici, 6 lica je u teškom stanju, one se nalaze na respiratorima. Očekujemo u danima koji dolaze, nedeljama koje dolaze, a to vidimo i po reakcijama lekara već za večeras, dalje ubrzano povećavanje broja zaraženih. Nama je infektivna klinika u Beogradu gotovo puna. Prelazimo na bolnicu Dragiša Mišović. Ljudi moraju da razumeju. Danas su dvoje pušteno jer su dva puta bili negativni na koronavirus. Mi poštujemo pravila Svetske zdravstvene organizacije, dva puta dajemo testove posle lečenja, dakle, i ta dva puta moraju da budu negativni da bismo ih pustili iz bolnice. Pušteno je dvoje, ali nam svakog dana dolazi mnogo, mnogo, mnogo više. I taj period oporavka, taj period lečenja nije kratak da bismo mi mogli tu bitku da dobijemo. Nama su bolnice sve punije, lekari se drže junački, vojska i policija veoma, veoma dobro obavljaju svoj posao i verujem da ćemo moći da pomognemo lekarima da u ovakvom tempu nastavi ako su veoma umorni. Još troje lica očekujemo sutra da budu pušteni ako bude drugi put potvrđen negativni test, ali odmah da imate u vidu, očekujemo da do sutra u ovo vreme, ne do sutra ujutru, pošto imamo dva termina, već do sutra u ovo vreme bude možda i najveći broj lica do sada. Zašto sam rekao da je ovaj broj od 100 važan? To je negde trenutak kada je u nekoliko zemalja krenulo geometrijskom progresijom da se uvećava, jer to znači da od tog trenutka teško kontrolišete sve one koji su bili prenosioci zaraze, da je došlo do lokalne transmisije i da to sve teže možete da kontrolišete. To se u svim zemljama dogodilo, ne možemo ni mi to da zaustavimo. Ono što je za nas važno, a da se mnogo ne petljam u taj lekarski deo, to je da pokušamo da zaustavimo da taj rast ne bude eksponencijalan, već da bude, da traje što duže, ali da bude nešto niži, da to kontrolišemo koliko možemo. Zato je od presudnog značaja disciplina naših ljudi. Mi ćemo aparate, medicinsku opremu, da ih imamo i da uradimo mnogo više nego što je bilo ko mogao da očekuje. Pre sat vremena u Beograd smo uspeli da dopremimo još 7 mašina švedske proizvodnje, respiratora švedske proizvodnje, čekamo još 9 koje smo platili iz Leipciga, a u subotu uveče očekujem još 100 koji bi došli kao donacija naše kineske braće. Kupili smo još 200 kliničkih respiratora, ne mogu da govorim gde i kako, i očekujemo da do utorka oni budu u potpunosti na usluzi našem zdravstvenom sistemu. Da biste razumeli koliko je to važno i koliko je to veliko, nemamo mi, Zlatibor Stevanović i Darija to znaju mnogo bolje nego ja, dakle nemamo mi 1018 respiratora na raspolaganju, jer mi već imamo bolesnike, onkološke bolesnike, plućne bolesnike, mnogi od njih su na respiratorima. Dakle, mi imamo slobodnih respiratora mnogo manje. Možete da mislite, ako smo sa ovim što dolazi, mi ćemo u stvari imati oko 50, 52, ako sam ja dobro izračunao,
nova respiratora plus ovih 352 potpuno slobodna respiratora samo za koronu plus nekih 400 ili koliko smo imali slobodnih, dakle to vam je onda gotovo dvostruko veći broj slobodnih respiratora, a nastavit ćemo da se bavimo time. Ja sam već stupio sa nekim drugim zemljama i trgovcima u kontakt i mi ćemo gurati da imamo slobodnih respiratora preko 1000 i to je bilo moje obećanje premijerki Brnabić da ćemo to da izguramo na ovaj ili na onaj način. Tu za nas postoji, ja sam razgovarao danas posle podne sa predsednikom Dodikom, Republika Srpska zbog cele situacije u Bosni i Hercegovini naravno ima veoma, veoma mali broj respiratora i mi nabavljamo i ove transportne respiratore da bismo za najteže bolesnike, za one za koje vidite da je teško, a da ne dođemo u situaciju u kojoj su Italijani na severu, dakle da isključujemo respirator i da biramo ko je mlađi pa da ga ostavljamo u životu i da se borimo za njegov život, jer to je onda užasno da kažete nekome, evo, tvoju majku ćemo da isključimo, a nečiju drugu majku nećemo da isključimo, to ne smemo da dozvolimo. Dakle, mi smo, čini mi se, po ovom pitanju proporcionalno broju stanovnika jedna od zemalja koja se veoma brzo na pristojan i dobar način pripremila. Ostaje nam taj tehnički deo da se gasovi razvedu, da se provedu kroz bolnice i na tome ubrzano radimo, veoma ubrzano radimo. Kiseonik obezbeđen. Dakle, ništa to nije tako jednostavno. Prilično su to komplikovane stvari, ali uspešno radimo. Oslobođamo bolnicu za bolnicom, ali nas to neće spasiti, to neće izlečiti, to je da ne dođemo u situaciju u kojoj se danas nalaze ljudi u Bergamu ili Breši. Dakle, to je da možemo da ponudimo ljudima da dok ima nade za njih, da ćemo za njih da se borimo. Ali ono što je važno, to je da se nastavi puna izolacija. Da pokušam da to ljudima objasnim. Da smo sada i u mnogo težoj situaciji. Ukoliko bismo uspeli da se izolujemo svi, jedni od drugih, na 14 ili 15 dana, najbolje 21, taj virus ne bi mogao da uradi ništa. Naneo bi onoliku štetu kolika se nanosi ljudima koji su već zaraženi, o kojima bismo brinuli kroz lekarske procedure. Dakle, sve zavisi od nas. Sve zavisi od naše discipline. Zato smo uvodili teške mere i zato sam vas pozvao danas jer ćemo uvesti još teže mere. Dakle, od sutra u 8 ujutru zatvaraju se svi granični prelazi za ulazak putnika koji se prevoze vozilima drumskog, železničkog i rečnog saobraćaja. Dakle, od sutra, sem transportnih kamiona, više niko ne može da uđe na teritoriju Republike Srbije. Nama je u trenutku uvođenja vanrednog stanja na teritoriju naše zemlje i to nam u ovom trenutku predstavlja veliki problem, ali ja ne mogu naše građane i naše ljude da nazivam problemom. Situacija nam predstavlja problem. Ušlo je 71.180 naših državljana, ako je to tačan broj, Ana. Jeste. 71.180 naših državljana, uglavnom sa područja Nemačke, Austrije, Italije i Francuske, kad kažem uglavnom 95%, 96% sa područja tih zemalja. Mnogi od njih su veoma disciplinovani, ozbiljni, odgovorni, dobri ljudi, dobri naši ljudi. Verujem da će posle ove krize mnogi od njih odlučiti da ostanu u Srbiji, jer je Srbija im pokazala gostoprimstvo kada im neke od zemalja više to gostoprimstvo nisu pružale. I naravno ima izuzetak. Naravno ima katastrofalnih izuzetaka. Mi imamo savremene tehničke mere kojima to pratimo. Pratimo telefonske brojeve, pre svega italijanske. Ne prisluškujemo da neko ne bi pričao gluposti, već pratimo da li se kreću ljudi sa italijanskim brojevima u roamingu i kreću se. Posebno će policija večeras da obrati pažnju na određena naselja.
u Beogradu u pojedinim naseljima imamo veliki broj, veliki priliv ljudi sa strana i tu ćemo posebnu pažnju da obratimo. Zato molim penzionere da ne izlaze nigde i molim ljude da poštuju zabranu kretanja od 20 sati. Za penzionere je to celodnevna zabrana, 24-satna zabrana. Ne zato što neko voli da zabranjuje, već zato što je to jedini način da sačuvamo i da zaštitimo živote. Pratit ćemo, tako da nemojte da se začudite ako u Mirijevu budete videli veći broj policajaca ili u nekim drugim naseljima, dakle, i u nekim mestima istočne Srbije i Pomoravlja, jer ih vidimo da se kreću. Nemojte da pokušate da nas prevarite time što ćete da ostavite telefone na jednom mestu, pošto smo našli još jedan način da pratimo ko se, ko kako i kuda krši pravila koje je država propisala. Ovo sve radimo da bismo zaštitili zdravlje ljudi. Ovo sam vam rekao da navedem ljudima primer zašto sada moramo u narednih 7 dana, Stevanović, ja mislim da budemo najozbiljniji. Tako je. Tako evo, Goran kaže, naš već legendarni lekar sa infektivne klinike. Narednih 7 dana moramo da budemo najpažljiviji, da nam se ne bi dogodilo ono što se dogodilo u nekim zemljama. Ja ću ljudima da navedem sledeće cifre. 4. marta, na dan kada mislimo da se pojavio prvi zaraženi, mi smo objavili to 6. dakle kada je testirano među vremenu, 4. marta je Španija imala 2 mrtva. Danas u 12 sati imala je 767 mrtvih za samo 14 dana. Dakle, da ljudi ne misle da to raste, imat ćemo jednog mrtvog, pa 2 mrtva, pa jednog mrtvog. Ne. Kad ide 1, pa onda ide 8, pa onda ide 16, pa onda ide 50, pa onda ide 200 i tako dalje. Ide čudnom geometrijskom progresijom. Zato moramo da se čuvamo i moramo da se izolujemo snažnije nego ikada. Zato penzioneri, postoje predlozi trgovinskih lanaca i oni su ponudili da 2 puta nedeljno organizujemo trgovinu za penzionere. Našu ideju su prihvatili neke zapadne zemlje. Što je potpuno normalno, svi pratimo šta svi rade, ali ćemo i zadržati termin u nedelju od 4 do 7 ujutro. Želimo da obeshrabrimo penzionere da idu u prodavnicu i tada. Želimo da im kažemo nemojte da dolazite. Samo oni do kojih nismo uspeli da stignemo. Dakle, hoćemo da im kažemo sa terminom u 4 ujutru nemojte da dođete, ljudi. Ne zato što mi ne želimo da prodamo nešto, ne zato što ne želi neko da zaradi od trgovinskih lanaca, već zato što ne želimo da ni tada izlazite. Da smo mogli da dogovorimo s trgovinskim lancima od 2 do 3 ujutru, tako bismo dogovorili da opet obeshrabrimo ljude da dolaze. Penzioneri, nemojte da izlazite, molim vas kao Boga. Molim vas kao Boga. Ne mogu da kažem ništa onima koji izađu pa misle da još treba da se tuku sa policijom, da treba da psuju te dobre ljude koji su tu da bi njih zaštitili. Zato što još nisu videli kako to izgleda. I trudili smo se da kao država reagujemo mirno, da pozovemo, zamolimo ljude, da ih ispratimo do kuće. Država sad mora da reaguje oštrije, ozbiljnije i odlučnije. Mi smo imali slučaj, samo da znate koliko nas to muči, kada imate bračni par, dolazio je iz Pariza, oni su bili pozitivno testirani na koronu sa teritorije opštine Mladenovac, seli su u avion, pun avion, samo je red ispred bio ispražnjen. Ja ne mogu da razumem o čemu se radilo. Da li zato što ovde kod nas je besplatno lečenje, a u Francuskoj nemaju osiguranje, ali šta je drugi problem? Ja, šta god da je, ja to ne mogu da razumem. Kao što ne mogu da razumem ove mladiće koji su milioneri, a smisao je valjda da pokažu da mogu sve. Ne možete, momci, sve. Svo poštovanje za vas, hvala vam za sve. Samo, znate, nama su životi naših najstarijih, ali i svih drugih ljudi preči od vaših miliona i od svega drugog.
I zato će svi morati da poštuju zakon. I bit će strogo kažnjeni ukoliko taj zakon, ukoliko te zakone ne poštuju. Neko je danas izmislio celu priču o nestašici goriva. Ti će ljudi ići u zatvor, odmah da vas obavestim. Mi nikakvih problema sa gorivom nemamo. Imamo ga toliko da je naftna industrija Srbije danas uputila zvaničan dopis vlade Republike Srbije nama da dopustimo izvoz nafte iz Srbije. Tako da ćemo mi najverovatnije dopustiti izvoz nafte iz Srbije, jer imamo nafte koliko hoćete. Benzina, svega. I nikakvih problema po tom pitanju neće biti. Ali kad vam neko napiše na grupama i misli da se to neće saznati, imam dojavu da se tako nešto dešava, pa onda još pet budala to ponovi. I onda nam se stvore redovi po celom gradu, ni zbog čega. Pa kažu što niste ranije demantovali. Ne pada mi na pamet. 100 puta sam rekao ljudima ne reagujte na laži, ne reagujte na izmišljotine pojedinih tajkunskih medija i ne reagujte na laži koje se šire po društvenim mrežama. Dakle, nikakvih problema nemamo sa naftom, izvozit ćemo naftu i daćemo dozvolu, Ana će sutra na vladi da donese rešenje da dozvoljavamo izvoz nafte, pošto imamo previše. Moramo da dozvolimo izvoz dela nafte da bismo mogli da je proizvodimo dalje u rafineriji, znate. Nemamo mesta za skladištenje nafte koliko imamo. Sutra se uvode nove mere. Sem ove za zabranu putničkog saobraćaja, zatvaranje graničnih prelaza, dakle za ulazak putnika koji se prevoze vozilima drumskog saobraćaja, voznog saobraćaja, sem toga, uvodimo meru zabrane potpuno ukidanje međugradskog saobraćaja, ukida se sutra u 12 sati. U 12 sati potpuno ukidanje međugradskog voznog i autobusnog saobraćaja. Ostavljamo samo mogućnost za automobilski saobraćaj i to sutra u 12 sati, dakle poslednji polasci moraju da budu, ne govorimo o krajnjoj destinaciji, već poslednji polasci međugradskih autobusa, međugradskih vozova moraju da budu do 12 sati sutra, ako je, se ne varam, takva je odluka. U narednim danima mi ćemo najverovatnije doneti dodatne odluke o proširenju, vremenskom proširenju onoga što neki nazivaju policijskim časima, mi nazivamo zabranom kretanja. Dakle, neće biti samo od 20 do 5 ujutru, već ćemo to vreme proširiti i to ćemo vas obavestiti do vikenda. Želimo da uradimo sve što možemo. Tada ćemo se posebno konsultovati. Ja verujem da će u subotu uveču stići kineski eksperti u našu zemlju, našim avionom. Jer sad, kao što vidite, organizujemo sve vladine i državne avione. Srećan sam što smo uspeli da ih obezbedimo više umeđu vremenu i Air Srbije. I ti piloti su, mnogo im hvala. Mnogo hvala prodavačicama u radnjama. Mnogo hvala prodavačicama u apotekama. Svim tim divnim ljudima, kao naravno našim lekarima pre svega, koji rade težak, užasno težak posao danas. Dakle, gledat ćemo da što više provedemo izolacije, jer da znate, u ova dva dana što smo sačuvali penzionere po kućama, na desetine hiljada života smo spasili. Na desetine hiljada života smo spasili. I ne zanima me šta će ko da kaže, koliko će ko da se mršti, koliko će ko da mi soli pamet o tome da sam zlikovac i diktator i ovakav i onakav, sve to jesam. Sada je važno zaštitimo i magarac i majmun i sve što me vređate svaki dan, sve to jesam, to je sve okej. Naš je posao da zaštitimo ljude. I to ćemo da uradimo po svaku cenu. Neću da pitam za cenu. Ni vlada Srbije, ni ja, niti mi koji, niti bilo ko ko učestvuje u vođenju naše zemlje. Želim takođe da ljude umirim što se tiče prodavnice i roba. Da biste vi znali, ponavljam, za brašno, ljudi, ne jurite da kupujete brašna, imamo 2 godine. I brašno ćemo dozvoliti da izvezemo. Prve dozvole idu na za Bosnu i Hercegovinu, Crnu Goru, Severnu Makedoniju i Albaniju. Naravno, ukoliko se ne budu, ukoliko ne bude Priština, mi ćemo tražiti
dozvolu jer im pomažemo preko crvenih telefona za transport određenih roba. Tražit ćemo da nas puste da snabdemo sever Kosova, Kosovsko Pomoravlje, brašnom jer imaju problema naši ljudi sa brašnom. I odande smo priveli na Torlak prve iz Kosovske Mitrovice sumnjive na koronavirus. Dakle, i te ljude ćemo da lečimo u centralnoj Srbiji. Pa sad vi pogledajte koliko problema imamo i Republika Srpska i Kosovo i Metohija. Za Republiku Srpsku zbog ovog zatvaranja za putnički saobraćaj prihvatat ćemo najteže slučajeve, ali ćemo da im izvozimo svu robu našu, davat ćemo im od brašna do svega druga, ali ne samo Republici Srpskoj, već i Sarajevu, dakle, federaciji. Samo da imate u vidu da u poslednjih 12 dana da je prosečan rast tražnje za brašnom 463%. Ljudi, ko Boga vas molim, ako vam kažem imamo nafte, izađite slobodno iz reda, kupite sutra naftu. Ako vam kažem da imamo brašna, samo je pitanje trenutka u koji će prodavnicu da dođe, jer ljudi sad imaju problema sa ambalažom, ni sa čim drugim. I sa tim da logistički centri ne mogu da pokupe te od po kilo. Ali to rešavamo tako da znate, to nema nikakvih problema. Imate brašna koliko hoćete. Mi sve možemo da otvorimo jedno dva puta veći broj samostalnih trgovinskih radnji nego što smo do sada otvorili. Ne znam šta će ljudima toliko brašna. So 412%. Riblje konzerve 324%. Testenina 286%. Ulje 264%. Sapun 250%. To mogu da razumem. Šećer 228%. Nema potrebe. Toalet papir 207%. Trajno mleko 184%. I kao što vidite, nemamo problema sa snabdevanjem. Mislim da smo zemlja u Evropi koja ima najpunije rafove. U celoj Evropi. U celoj Evropi. Ako smo vam rekli, ljudi, da nema problema sa robom, nemojte da brinete za robu. Sad vam kažem, mi ćemo, pošto je mene Ana ovlastila za to, bavim se nabavkom i maski i vi ćete sledeće nedelje, će cela Srbija imati maske. Svi koji danas nemaju. Obezbedit ćemo ponedeljak uveč ili utorak jutro 10 miliona maski. Stići će i pre toga, polako ćemo da popunjavamo po svim institucijama, zatim narodu. Jumko je počeo i više tekstilnih fabrika, Jumko i Fiorentina iz Lasatinca, dakle u Pčinjskom i Jablaničkom okrugu, Jumko, te dve proizvodne linije, posebno Jumko koji 6.000 dnevno moraće da pojača to, na 10.000 dnevno snabdevaće samo Pčinjski i Jablanički okrug. Mi ćemo umeđu vremenu da snabdemo iz uvoza onim što smo uspeli da nabavimo maskama kompletnu Srbiju i to je takođe važno da u kretanju, ukoliko ne držimo razmak od 1,30 m, 1,50 m, ako se ne varam, doktore, da onda imamo masku. Ako je 1,5 m, onda vam ni maska nije potrebna. Ali je važno da imamo masku da ne bismo nekog drugog na pola metra ugrozili ukoliko sa njim razgovaramo. Dakle, to ćemo sve da obezbedimo i tu neće biti nikakvih problema. Što se tiče dezinfekcionih sredstava, počeli smo mnogo da radimo i mnogo naše industrije u to da uključujemo. Kao dobru vest vam navodim da još jednom hoću se zahvalim zatvorenicima koji vredno rade i vojsci, naravno, zatvorenicima u više naših kazneno-popravnih ustanova koji rade na pravljenju maski, nastavit će sa tim, uveren sam, još marljivije u narednom periodu. Za neki od tih ljudi, ako ovo uspešno završimo, ili vidjet ćemo kako, možda da razmislimo za te koji su lakše krivično delo počinili, da neko od akta milosti do kraja godine donesemo, vidjet ćemo. Što ne znači da će ubice, silovatelji, pedofili i najteži kriminalci na to mogu da računaju. Pošto ja znam kako to deo novinara sastavi istog sekunda. Ono što je važno da pohvalim vodovode, gradske vodovode u Novom Sadu i Sremskoj Mitrovici,
Sutra ćemo imati prvih 30.000 litara rastvora natrijum hipohlorida, koji preporučuje Svetska zdravstvena organizacija kao najbolje dezinfekciono sredstvo. Dakle, i svakog dana će samo ta dva vodovoda proizvoditi 45.000 litara tog rastvora, čime ćemo da čistimo i dezinfikujemo sve bolnice i tamo gde nema korone na svaka 3 sata, tamo gde ima korone na svakih sat vremena. To je najbolje sredstvo, imat ćemo još toga. Mislim da smo deo problema sa uvozom sirovine za druga dezinfekciona sredstva za građanstvo najvećim delom uspeli da rešimo i sledeće nedelje očekujte značajno popravljanje situacije po tom pitanju. Što se tiče naše ekonomije, ovaj virus ruši svetske ekonomije, ruši svetski sistem. Naša je sreća u velikoj nesreći što smo uspeli, možda je preterano reći veoma spremno, nikada niste veoma spremni, ali kada imate nizak javni dug i kada imate uređene javne finansije, kada imate suficit u budžetu, onda ste spremniji nego drugi. Zato ponavljam, i važna vest za ljude sa VMA i iz vojnog zdravstva, i njima će biti uvećane plate. Ana i ja smo jutros razgovarali sa ministrom financija, pronašli smo finansijska sredstva, dakle, i lekari, medicinsko osoblje, dakle, medicinske sestre, svi koji rade na Vojno-medicinskoj akademiji, u vojnim bolnicama, u VMC-ovima, svi će imati uvećanje od 10% već od 1. aprila, kao što ima naš kompletan zdravstveni sistem. Mi u monetarnom sferi, razgovarao sam sa Jorgovankom u monetarnoj sferi, ićemo od ponedeljka da bismo omogućili još snažniju likvidnost našim komercijalnim bankama u Srbiji na takozvane swap aukcije. To je stvarno, mislim, Siniša, veoma dobra ideja. Evo i ministar financija misli da je to izuzetno važna i dobra ideja koju će Narodna banka da provodi. Čak ne moraju na tome ni da zarađuju. Dakle, mogu to razgovarati sa Jorgovankom oko toga. Dakle, to je ono što je za nas važno. Mi ćemo... Ja sad znam i pratim koliko je otpuštenih radnika na zapadu Evrope. Moja molba privatnim vlasnicima je da pokušaju da se uzdrže samo 2 meseca, onda ćemo zajednički pronalaziti rešenje i pomoći ćemo. Ne mogu da garantujem da ćemo mi da platimo sve njihove troškove i izgubljenu dobit, ali da ćemo značajno pomoći hoćemo. Molim privatnike da zadrže radnike što je moguće više. Što se državnog sektora tiče, čak ne planiramo ni da smanjujemo plate, a svakako niko neće dobiti otkaz. I uspećemo da izdržimo to sve, kao što ćemo isplaćivati penzije redovno i nećemo ih smanjivati, i još ćemo negde oko 13. aprila, 12. 13. aprila krenuti sa isplatom 4.000 dinara za svakog penzionera, što je za one koji su najsiromašniji veoma značajno. I još jedna informacija, verujem da će i svi ostali gradovi krenuti tim putem, ali Beograd će za 173.000 penzionera do 30.000 obezbediti posebne pakete i na svaku od adresa tih 173.000 penzionera ti paketići će doći i na to ljudi mogu da računaju već u roku od 4 ili 5 dana. Tako da, kao što vidite, koliko možemo, uspevamo da država funkcioniše, ja nikada nisam zadovoljan. Ponekad vičem, ponekad na mene viču, ali ponekad moram da pohvalim ljude koji stvarno dobro rade i ovim oko drumskog saobraćaja policiji otvaramo prostor da žešće proverava i snažnije i jače proverava one koji moraju da budu u izolaciji, samoizolaciji, dakle kojima su rešenja uručena. Tako da želimo da oslobodimo policiju za taj posao, hoćemo da sačuvamo ljude. Hoćemo da ih sačuvamo po svaku cenu, posebno naše najstarije. Jer ovi koji nam se oporavljaju su uglavnom klinci, mlađi ljudi. Brzo se oporavljaju, brzo izlaze. Među njima su ovi koji su prvi primili iz Lugana i Milana, pa se preko njih neki drugi ljudi zarazili, neki od tih ljudi već izlaze. Neki su izašli danas, neki će izaći sutra. To oni koji su zdravi, a imaju 20, 25, 30, 35 godina, oni to, kao što vidite, sa lakoćom prebrode. Međutim, ono što je problem, to je da
ko će da, ono što je problem, to je ko će da i kako da zaštiti starije naše ljude. Posebno hoću da se zahvalim ljudima iz gradske čistoće širom naše zemlje. Ja ću te naše prijatelje da posetim u narednih 3 dana. Za nas je od velike važnosti subota večer ili nedelje jutro, vidjet ćemo kad će naš najveći avion A330 doleteti iz Kine. Nadam se da ću moći tada da sačekam taj avion i da Anu i Vladu obradujem onim što donosimo i sve građane naše Srbije. Još jednom hvala svim drugim, mnogi ljudi se javljaju. Hoću se zahvalim i našim privrednicima. Dakle, obezbedili smo i Momiroviću u Beogradu i Kostiću u Novom Sadu, dali su hotele sa 4 zvezdice da nam stoje na raspolaganju ukoliko nam zatrebaju za neke druge bolesnike. Dakle, to su hoteli opremljeni vrhunskim toaletima, dakle kupatilima, možemo neke druge bolesnike. Ako je to Stevanoviću plan, kao što smo razgovarali? Jeste. Da neke druge, ove druge bolesnike koji nisu korona bolesnici, da možemo da odvedemo u ta 3 grada smo obezbedili, tražimo lokaciju u Kragujevcu, dakle, to su Momirović, Kostić i Tončev je pristao, prihvatio našu ponudu i molbu. Dakle, ukoliko bude zatrebalo, mi se spremamo i naš je cilj, danas smo dali zadatak da budemo spremni za prihvat 10.000 bolesnika. Mi očekujemo velike i teške udare narednih dana i naš je cilj da pokušamo samo da izdržimo zdravstvenim ustanovama. Jesam li, Ana, još nešto? Da, imam da vam pokažem kako izgledaju ti novi popodne pristigli respiratori. Pa možda da to posle lekari kažu ko ima potrebe. Dakle, testova ćemo imati dosta i našim avionima prevozit ćemo i za neke druge zemlje u okruženju testove. Sitnica za nas, a njima velika i važna stvar. Pogledajte da Crnoj Gori i da opštini Budva u stvari izađemo u susret sa MUP-om. Nisam Nebojšu stigao da pitam od svih drugih stvari, da damo Crnoj Gori na upravljanje hotel Beograd u Bečićima, ukoliko im zatreba za smeštaj ljudi, sve što možemo da pomognemo bilo kome u okruženju. Ovo izgleda, kao što vidite, ovako i to će Zlatibore do sutra, ja mislim da bude, ovo će sve do sutra da bude spakovano u naše bolnice. To su švedski aparati. Našli smo ih mi i više od ovoga što sam ja vama rekao, ali ja kao stari politički vuk u ovom poslu smijem da vam kažem, tek kad naše pare prođu i kad sam siguran da naši avioni mogu da uzlete sa određenih teritorija, zato vam ne govorim, imat ćemo još mnogo više, verujem, od svega ovoga što sam vam rekao. Molim ljude da budu veoma disciplinovani. Molim ljude da razumiju da sve što radimo, da to radimo zbog njih. Ako vi mislite da juče u Italiji 475 ljudi umrlo, od toga je 85% u 4 grada, Bergamo, Breši, Kremoni i Milano. Dakle, preko 400 ljudi je u samo ta 4 grada. Ova 3 su mali gradovi. Bergamo ima 120, Breša nešto malo manje ili isto toliko, Kremona mnogo manje. Jedino je Milano veliki grad. Ali 400 ljudi u jednom danu. Sve ostalo je 75 i Piemonte i Emilija Romanja i Veneto i Friuli, Venecija, Đulija. Ovo je sve po jedan dole, Lazio, najmanje valjda Bazilikata i Apulja. U svakom slučaju, taj scenarij pokušavamo da izbjegnemo, želim da to ljudi znaju. A to kad vam dođe, iz toga ne možemo da izađemo. Ako sam ja, Darija i Goran u pravu. To je smisao svega. Sve što radimo, Goran je po ceo dan sa pacijentima, samo je to smisao, zato molim
penzionere, ne izlazite iz kuće. Molim penzionere, ne izlazite uopšte iz kuće. I nemojte da se ljutite na policajce koji rade svoj posao. Oni to rade za vaše dobro. Ta bolest je nevidljiva. Nemojte zato što se osjećate snažni i u dobroj kondiciji da mislite da vas neće napasti virus. Neverovatno kako se taj virus dobro osjeća u organizmu starijih ljudi. Ja vas molim, dragi naši roditelji, ovo radimo samo zato što vas beskrajno volimo. I mogu sebi da dozvole neodgovorni mladići i klinci da se glupiraju. Ali vi ste najodgovorniji deo društva i najugroženiji. Te koji su neodgovorni kažnjavaćemo, ali vas molim da povedete računa o sebi, ali ne samo o sebi. Ja sam nekim ljudima rekao, ne ugrožavate vi ljudi, imate pravo u ratu, ako vam je dosta svega i siti ste svega, imate pravo u ratu da izađete na mesto na koje znate da će da padne bomba. Mnogo je glupo da poginete, ali imate pravo, vaša je volja. Ali nemate pravo sada da izađete napolje jer time ugrožavate i druge ljude, ne samo sebe. Zato to pravo nemate. I zato je važno da se ponašamo odgovorno. I zato je važno da se ponašamo ozbiljno. Ja molim ove naše divne ljude iz inostranstva koji su se vratili. Kao Boga vas molim, samo budite disciplinovani. Ja znam da ste vi na disciplinu naučili. Molim vas da budete disciplinovani. Da ne ugrozite nikog drugog ovde. Jer mi očekujemo ovaj udar između ostalog i zbog toga. Mi smo naše obaveze da primimo naše ljude. Samo vas molim da budete pažljivi, obazrivi, odgovorni i to je sve. Da ne smaram više. Izvolite. Hvala. Izvolite. Agencija Tanjug, Miro, izvoli. Dakle, samo da bude jasno, narednih dana očekujte skraćenje, odnosno produžetak vremena zabrane kretanja. Vlada će vas o tome obavestiti u narednih 72 ili 96 sati. Dakle, bit će manje vremena za slobodno kretanje od 5 do 20 sati. Izvolite. Dobroveče, spomenuli ste nekoliko puta da će oni koji ne poštuju odluku o samoizolaciji biti strogo kažnjeni, a vidimo da neki naši poznati sportisti kao što je Luka Jović, koji jako dolazi iz rizične zemlje, ignoriše upozorenje umesto da bude primer. Pa možete li da kažete kako će biti kažnjeni, prosto o kakvim merama je reč i da li ste videli apel austrijskog ministra policije našim državljanima u Austriji da ne kreću za Srbiju? Pa ja bih, verovatno je Nebojša ili neko javio, ali oni su gotovo svi prešli koji su želeli, da znate. Gotovo svi oni koji su želeli da pređe su prešli. I neće biti velikih talasa za Uskrs i Vaskrs, zato što mnogi ljudi su dobili otkaz, mnogi ljudi ne izlaze iz kuće tamo. Svi ljudi znaju da ništa neće da radi u celoj zapadnoj Evropi do Vaskrsa. Svi koji su mogli već su došli. Dakle, računajte da je u poslednjih 10 dana stiglo preko 200.000 ljudi. Samo od uvođenja vanrednog stanja je 71.180. I to govorim samo, dakle, od uvođenja vanrednog stanja. I nije problem. Srbija je njihova zemlja. Mi njih volimo. Samo ih molimo da budu odgovorni i ništa više. Što se tiče kažnjavanja, najlakše je kažnjavati. Ja sam siguran da ta dvojica dečaka koji se pominju, mladiće koji se pominju u svim vestima, se u ovom trenutku kaju zbog onoga što su učinili. Podnete su verovatno prijave. A ja se nadam da ćemo moći da izbjegnemo i da će oni da ostanu. Trenutno su oni u izolaciji, dakle. Jedan je u svom stanu, drugi je u svom hotelu, izolovan, tako gde, tačno po propisima. Budu li pokušali da izađu, bit će uhapšeni istog sekunda, ali sam uveren da neće. To su u suštini dobri momci, samo potrebno je malo više odgovornosti. Ne razumem ih.
sasvim, ali nisu oni, ne treba sada da se iživljavamo na njima. Imamo i mnogo drugih koji bi trebalo da budu još odgovorniji, a koji ni do danas nisu otišli u izolaciju. A znaju, ovi bar ne znaju da je neko iz njihovog okruženja zaražen. Znamo za mnoge koje smo hvatali kao lasom, a znali su da su bili u okruženju onih koji su već pozitivni na koronu. Tako da, nikoga neće sačuvati. Milioni koji imaju, zakon jednako važi za milionere kao i za sve normalne, obične ljude. Neće biti izuzeti iz toga. Je li bilo još nešto, izvinjam se? Pa neće biti strože, bit će iste kazne za sve. Ali oni neće biti izuzeti zato što su poznati ili zato što imaju novac. Ljudi, znate šta nam se dešava, da vam ja kažem, svem ovoga, nama je 7 sati taj avion iz Pariza, maltretirali smo sve druge ljude zbog toga. Nama dolaze na granicu pa kažu policajcu, nemoj da nam, jer policajci, oni imaju obavezu, sanitarni inspektor, da vam upiše 14 dana, 21 dan, 28 dana. I oni im to upisuju. Znate li koliko slučajeva imamo da vadi 50 ili 100 evra? Evo, upiši mi samo 7 dana manje, upiši mi 15 dana manje i tako dalje. A kad bismo vam to snimali, mogli biste da se smijete danima. A šta da radite tom čoveku? Naučio je to isto da radi. Nije to naučio samo u Srbiji. To je naučio da radi u Švajcarskoj, u Austriji i u Nemačkoj. I na svakom drugom mestu. Ajde, molim te, skloni te pare. Samo prođi do kuće i budi u izolaciji koliko ti to tu piše. Ajko, Boga te molim. Našli smo jednog policajca u Pomoravlju koji je za novac izvodio iz izolacije jednog čoveka i taj će čovek biti kažnjen. I policajac, naravno. Ali to je, kao što vidite, jedan primer i to pratimo i to gledamo. Stvarno se borimo danonoćno. Znate, dok su ljudi zabrinuti najvećim delom za sebe i svoje porodice, mi moramo da uredimo život u najtežim okolnostima u Srbiji i da brinemo o svemu onome što će da se dogodi, da snabdevamo tržište, da se borimo za svakog čoveka i da brinemo o tome koja će proizvodnja da radi, kako da nam prodavnice budu i dalje najpunije u Evropi. I da gledamo koliko, da što manje ljudi dobija otkaze, da bi svi imali plate, penzije i tako dalje. Izvolite, ako imaš neko pitanje. Izvolite, televizija Pink, Jovan Palavestra. Jovan, izvoli. Da, predsjedniče, pa da se nadovežem na ovu priču o gastarbajterima, odnosno našim ljudima koji rade u inostranstvu. Građani u Srbiji, stiče se utisak da se pitaju ovih dana zašto ste uopšte dozvolili tim ljudima da dođu u Srbiju, pa da li imate odgovor na takvo pitanje. Drugo pitanje je, već prelazi na teren politike, to je, videli smo da u Kini i u zemljama arapskog sveta ste postali neka vrsta zvezde. S druge strane, iz Evropske unije stižu i prve kritike. Kako će Srbija da se nadalje postavi i imate li odgovor na to zašto je došlo do razgovora Borela i sa Kurtijem, a vi niste učestvovali u tome? Što se tiče razgovora sa Borelom, trebalo je danas da ga imamo u 14.30. Ja sam nešto bio umoran i zamolio sam samo kancelariju visokog predstavnika da taj razgovor obavimo sutra. Bio sam zaista premoren i nisam mogao da primam višak informacije. To je bio jedini razlog, tako da ću sutra razgovarati sa Josepom Borelom. Što se tiče vašeg drugog pitanja vezano za moje izjave, valjda sam kriv, nekima kriva, negde popularan, a dobio sam čestitke od 4 aktualna lidera zemalja Evropske unije za svaku reč koju sam izgovorio. Neću im imena govoriti da njih ne bih dovodio u neugodnu situaciju. Pri tome su mi rekli, nažalost, ti si jedini koji imaš 5 ljuda u Evropi, to kažeš javno, jasno i glasno. Izvinjavam se što imam petlju i što govorim istinu. Pri tome i sa Merkel sam razgovarao, imali smo odličan razgovor. Nastavljamo našu saradnju, očekujem i podršku i pomoć Evropske unije. Sve najnormalnije. A da mi neko otkine jezik ili zapuši usta, moj je posao da se borim za interese našeg naroda i naše zemlje. Pomagat ćemo i mnogim drugima. Ali
idite u Bergamo pa recite ljudima, pričajte im nešto o solidarnosti. A otiđite tamo svi pa im pričajte o tome. Što se tiče vašeg prvog pitanja, mi zajednički donosimo sve odluke, konsultujemo se oko svega. Možda sam ja kriv što smo pola dana duže prihvatali naše ljude iz inostranstva, jer ja sam smatrao da je ovo njihova otadžbina, da su to dobri i vredni ljudi, da nemamo pravo, ustavno ovlašćenje to da zabranjujemo. Kada su lekari rekli da više ne možemo da izdržimo to, onda smo doneli ovakvu odluku. Ja stvarno mislim da su to vredni i odgovorni ljudi. A neodgovornih ljudi ima svuda šta da radite. Zato moramo protiv toga da se izborimo. Ja hoću se zahvalim ljudima u Srbiji koji su poštovali i zabranu kretanja, to je 99% ljudi, i 98% penzionere koji sede u kući i koji ne napuštaju svoje kuće, jer time štite svoje živote. Ljude, zbog toga ćete da živite. Molim vas, razumite ovu moju poruku. Molim vas, razumite ovu poruku. Može da nam se dogodi incidentan slučaj, pa da nam umre neko ko je mlada, zdrav. Ti mladi koji su umirali u Španiji su bili onkološki bolesnici. Retko se dešava da je neko mlada, zdrav ili gotovo uopšte se ne dešava, stradao. Vi ste meta ove teške bolesti. Vi, naši divni roditelji, naše deke i bake, vi se čuvajte. I molim sve druge da ih čuvamo, da čuvamo naše roditelje, da čuvamo naše starije. Oni su nam zemlju izgradili i ostavili. Sam odgovorio polovestra na sve ili nešto nisu? Izvolite ako imaš neko pitanje. Izvolite. Ja mislim da je televizija N1, ja ne vidim od maski, jeste, izvini, samo se predstavi, molim te, pošto... Naravno, Maja Đurić, televizija N1. Evo, privremeno je prekinut saobraćaj na aerodromu Nikola Tesla, čuli smo šta su nove mere za putnički saobraćaj od sutra, a šta se dešava sa ljudima koji su zarobljeni, našim ljudima koji su zarobljeni na aerodromima širom Evrope? Imamo primer da su među njima i studenti, javili su se, kažu da su kontaktirali ambasadu, konkretno dve devojke su zarobljene na aerodromu Charles de Gaulle, kažu da su kontaktirali ambasadu, da su ambasade bili ljubazni, ali da nisu imali instrukciju šta dalje da rade sa njima. Imamo, evo, javili su se našoj redakciji ljudi koji kažu da je 8 putnika iz Srbije da su zarobljeni na aerodromu u Amsterdamu. Dakle, šta se sa njima dešava, ko se njima bavi i šta da rade. Drugo pitanje je da li se razmatra potpuno zabrana kafića i restorana? Šta se sa tom odlukom čeka, da li o tome razmišljate? I pomenuli ste otkaze. Da li vlada može na neki način da utiče na poslodavce osim vaših molbi i apela? Da li može vlada da donese neki dekret ili nešto slično kako radnici u privatnom sektoru ne bi dobijali otkaze, što se već sada dešava, kako ste već i sami rekli? Hvala. Što se tiče vašeg trećeg pitanja, vlada ne može da donese dekret koji bi se odnosio na privatni sektor. Mi ni na koji način ne možemo da utičemo na vlasnika vaše televizije i da mu kažemo ni da li će da emituje na Telekomovoj mreži ili neće, ni da li će da otpusti radnike ili neće. Jer mu mi ne plaćamo ni razliku u profitu, niti isplaćujemo plate radnicima, to radi on. Dakle, mi možemo njih da molimo i ono što možemo da radimo u gotovo nemogućim uslovima i da budemo verovatno jedna od retkih država koja ni na koji način ni poslove krize neće smanjivati plate u javnom sektoru, penzije, a pomoći ćemo i obećavamo privatnom sektoru da ćemo deo plata onima koji su pogođeni koronavirusom i koji nam dokažu da su pogođeni koronavirusom gledati kako da nadoknadimo. Mislim da je to ogromna pomoć i podrška. Da bih vam objasnio, ne vama, već gledalcima, dakle, svi ljudi u celom svetu, a na hiljade i hiljade otkaza se deli. Od ovih u poslednja 3-4 dana, ne hiljade, na milione
U poslednje 4 dana ovi ljudi koji su došli, skoro svi su dobili otkaze. U svojim kompanijama u Austriji, Nemačkoj, Švajcarskoj, Italiji i Francuskoj. Tako funkcioniše kapitalizam, to je privatni sektor. Zato se trudimo, mi ćemo zemlju ponovo da podignemo. Znali smo 2014. da je podignemo, znaćemo ponovo da je podignemo. I zato volim, negde u svojoj ovoj muci i nesreći, volim što će jedan deo od ovih, pre svega mlađih ljudi, ostati u Srbiji i uveren sam svoju budućnost graditi u našoj zemlji. Ali mi drugačije da utičemo nemoguće. Što se tiče kafića i restorana, da, takođe razgovaramo o tome, moguće u svakom trenutku. Da ne govorim sa zašto, zbog zakona o radu i člana 117, jer ja znam i naše sudove i naša, da ne govorim o svemu drugom, gledamo da to ne bude u potpunosti, ali se svi pridržavaju, ti ljudi prazni su, trpe velike gubitke, gledat ćemo da im pomognemo. Kada sve ovo prođe, i njima svaka čast na tome što služe goste, a poštuju i razmak, poštuju sve. Vidjet ćemo, pratimo to takođe. Šta biše prvo pitanje oko ovih ljudi na aerodromima? Pa teško je. Pratimo i radit ćemo. Imao bih mnogo kontra pitanja da postavim, a neću ni jedno. Gledat ćemo kako da te probleme rešimo. A znate, u savremenom svetu, da ne vidite šta je to što se dešava, pola Evrope je pre nas zatvorilo i svoje puteve i danas ćete u Italiji da imate, pretpostavljam, do 3400 mrtvih. Čekajte, ljudi. Rešavat ćemo. Bavit će se vlada tim problemom. Ako bude trebalo, mi ćemo da dezinfikujemo pojedine avione, ali nama više ne daju da sletimo. Dakle, da biste vi razumeli, mi smo se mučili za ovu opremu iz Leipciga, nismo doveli, mi smo odredili avion. Avion je trebalo da poleti. Nije mogao da dobije dozvolu zato što to potpada pod ovo što Evropska unija kaže, dozvole posebne. Da mi sad čekamo posebnu dozvolu, da li će da bude 2, 5 ili 7 dana, a mi ovde vreme merimo satima. Ovde se vreme meri satima, bukvalno, kao što pitate doktora. Nismo mogli, pa smo se snalazili. Da kažem našem narodu na severu Kosova, u nedelju im stižu te količine brašna, bilo da dobijemo dozvolu, bilo da opet moramo na druge načine, kao što smo nekada, razumeju mi ljudi sa severa Kosova. Hvala. Ana ima da odgovori nešto dodatno na ovo. Samo da dodam informaciju za studente. Dakle, mi smo danas o tome razgovarali već na sednici vlade i jasno uputstvo ministru Dačiću je da Ministarstvo spoljnih poslova radi na ovome u narednim danima intenzivno. Mi ćemo praviti spiskove naših studenta koji su ostali u inostranstvu, a žele da se vrate, posebno zato što u nekim zemljama se zatvaraju kampusi, pa oni ljudi nemaju gde, tako da neka budu u kontaktu sa ambasadama, mi ćemo gledati što brže da organizujemo, samo je važno sada da imamo grupe, da ne idemo po svakog pojedinačno. Ali zaista tu je i predsednik u pravu, ja moram da kažem, nama se mnogo ljudi danas javilo sa tim da vraćaju svoju decu i članove porodice iz inostranstva koji nisu na studiranju, nego recimo iz Pariza gde su na turističkom putovanju. To je nenormalno. To zaista ne možete da kažete da je država odgovorna i da u takvim situacijama država, kada treba da vodimo računa o milionima ljudi ovde koji su zaista ugroženi, da, mislim, kao što kaže predsednik, da neko 10 poslednjih dana nije video o čemu se radi, šta se dešava u svetu i dalje u Parizu na turističkom putovanju. Što se studenata tiče, to smo posebno rekli, da, dakle, samo neka se jave našim diplomatskim predstavništvima, već pravimo spiskove i onda ćemo gledati i uz predsednikovu pomoć kako da organizujemo pa i transport avionima vlade Srbije, zavisi koliko ih ima da ih dovedemo. Ma nije problem u avionima, problem nam je ljudi u dozvolama za sletanje. Organizovat ćemo mi avione. Doduše sad u ovom trenutku nam je teško,
i avione da organizujemo. Jedan 319-ica nam je u Pekingu, 330-ica na putu za Šangaj i Guangdong. Poslali smo, Falcon je išao u Egipat. Learjet ide valjda u Tunis po nešto. Poslali smo Embraer opet negde. Svi avioni su nam negde zauzeti, ali ćemo i to nekako da rešavamo za ovu opremu koju nabavljamo iz zemalja koje su moguće. Ali spremni smo mi da pošaljamo naše avione, da mi to platimo sve. Ali neće to biti jednostavno da se organizuje, ali ćemo dati sve od sebe i ti naši ljudi i studenti, i ne samo studenti, i svi drugi, treba da razumeju da ćemo da pokušamo. Što se tiče našeg aerodroma, za sve, za tu vrstu specijalnih letova, za našu decu, za naše studente, za naše ljude, mi ćemo da potpišemo specijalnu dozvolu. I neka se javljaju, izvinite predsjedniče, neka se javljaju takođe preko tačke povratka vodi Ivan Brkljač, imaju zaista, posebno sa studentima imamo dobru komunikaciju. Dakle, ili ambasade, konzulati, ili tačka povratka, sve to zajedno, pa ćemo mi to da skupimo. Hvala, Đorđe Kostić, Al Jazeera. Đorđe, izvoli. Gospodine predsedniče, pitanje je za vas ili za ministra zdravlja. Prošlo je više od 30 sati od kako su naši najstariji sugrađani, dakle, u izolaciji, odnosno ne mogu da se kreću. Juče ste vi, gospođo Brnabić, rekli da je bilo dosta volontera koji su nam prenosili informacije o tome da im je bila potrebna pomoć u, dakle, izvođenju kućnih ljubimaca i tako dalje. Kakva je situacija sa volonterima i da li vlada razmatra da uključi možda i psihologije u celu ovu priču i možda institucije... Đorđe, sine, nisi pratio. Uključeni su psiholozi, javljaju se, rade već 24 sata, imaju ogroman broj poziva, ja molim ljude sa televizije da odmah objave brojeve telefona, ti ljudi vredno rade i iz naših različitih zdravstvenih ustanova, to su ljudi koji znaju kako da razgovaraju sa našim sugrađanima i bore se. Broj volontera, naravno, već drugog dana je značajno manji u odnosu na prvi dan, kao što sam i rekao. Ljudi, to je prirodno, svi sve više počinju da misle na sebe. Ali sam srećan jer i dalje imamo veliki broj volontera. I dalje imamo broj ljudi koji nećete stići svakome kućnog ljubimca da izvedete. Ali ako to uradite jedan put u 10 dana, opet ste nešto napravili. I ja podstičem posebno decu od 18 godina do 30 godina, deca, mladi ljudi, da se prijave i da pomognu našim gradskim štabovima. I ja sam kroz ovo prolazio i tokom rata. Gledao sam kako to ide i kako se entuzijazam smanjuje i sve drugo. Znam kako to ide i zato sam i rekao za ovo 4 do 7 nedelju ujutro. I znam kako za 7 dana malo ko će da brine i o našim lekarima i o svemu drugom. Svi će da razmišljaju o tome kako da prođe. Mi ćemo morati do kraja da izguramo i da izdržimo svi zajedno, tako da ne mislim da će tu po tom pitanju da bude prevelikih problema. Pre svega je naš posao da brinemo o penzionerima, a oni nam najviše pomažu kada ne izlaze iz kuće. Samo ne izlazite iz kuće. Naći ćemo vas, tražit ćemo vas. Naćete vi nas. Samo ne izlazite iz kuće, molim vas. To molim sve penzioneri. Darija, si nešto htela? Više puta smo apelovali na odgovornost, savest i stalno pominjemo tu samoizolaciju i njen značaj. Izolacija samo ne znači da ne možemo da izlazimo napolje. Ona znači da se i ne okupljamo, da se ne družimo u kućnim uslovima. Ja bih napomenula da ovaj virus, ovaj neprijatelj koji je sada pred nama, nije neko ko se sam od sebe nađe u spoljašnjoj sredini, u vodi, zemlji, vazduhu. On se nalazi u nama, u nekima od nas. Imamo potvrđena 103 slučajeva, ali realno da je taj broj višestruko veći. Zato se svi trebamo da ponašamo kao da smo potencijalni nosioci ove infekcije.
Većina nas kada dođe u kontakt sa ovim virusom ili neće imati nikakve simptome ili neke blage simptome. Znači, proće potpuno lagodno kao kod obične prehlade. Ali ono što je bitno, stvorit će imunitet koji će ne samo da štiti tu osobu, nego sve nas. Postepeno će da nam jača kolektivni imunitet. Za neke koji dobiju ovu infekciju, bit će komplikacija, moguće i verovatno da će biti i smrtnih ishoda. Zato upravo tu grupu želimo da zaštitimo. I zato je jako bitno da se svi ponašamo kao da smo potencijalni nosioci infekcije. Ukoliko nam nije stalo, ukoliko je neko sebičan, pa mu nije stalo do globalnog zdravlja, zdravlja populacije, sigurna sam da mu je stalo do zdravlja sopstvene porodice i njegove bliže okoline. Tako da mislim da bi ključna poruka za sve nas bila da treba da udružimo snage, ali da se udaljimo na bezbednu razdaljinu, na fizički bezbednu razdaljinu jedni od drugih i to je sigurno pravi put kako ćemo da se izborimo sa ovim virusom. Pitaju nas kakve su projekcije, kada se to očekuje da će da bude najveći broj obolelih, koji je to dan najbitniji. Svaki dan nam je bitan. Svaki dan nam je bitan. Efekti ovakvih mera koje smo preduzeli će da se vide već naredne nedelje. Da pratimo krivu kako se to dešavalo u Italiji, to bi trebalo da bude neki mnogostruko veći broj. Mi se nadamo da će to vreme koje nam uskoro sledi pokazati da smo na pravom putu da kontrolišemo ovu infekciju. Gorane, je li imate vi nešto da kažete za sve naše ljude? Goran je, za one koji nisu pratili, šef infektivne klinike u Beogradu, koja je već puna pacijentima i sad se ide na sledeće. Da znate, sve ove nove koje čujete, nama se bolnice pune. Ono što bih ja zaista želeo da kažem, pre svega da se zahvalim svima i na onoj podršci koja je iskazana zdravstvenim radnicima sinoć i na brojnim pozivima koji su nam upućeni na različitim ponudama za pomoć i za podršku, da se zahvalim i zdravstvenim radnicima koji su se javljali i koji su rekli da stoje na raspolaganju ako bilo što treba. Znači, takva pomoć i takva podrška nam je zaista značajna, ali najbitnije i najznačajnija podrška koju naša populacija, naše stanovništvo može da nam uradi jeste da se pridržava svih ovih mera i ovo sve što je profesorka Kisić rekla nama u ovom trenutku najznačajnije. Znači, mi moramo da uradimo sve što možemo da smanjimo porast obolelih, broja obolelih, da smanjimo širenje virusa, odnosno da ga usporimo kroz populaciju. Mi ga ne možemo zaustaviti i to niko ne očekuje, ali ako ga budemo usporili, imaćemo manje obolelih, imaćemo manje teško obolelih i ako ikako moguće da izbegnemo oboljevanje u najugroženijim populacijama. Kao što i predsednik i svi mi više puta pomenuo, to su pre svega stare osobe, to su pre svega hronični bolesnici, ali i druge osobe koje imaju različite zdravstvene tegobe hroničnog tipa. Znači, zaista nam treba puna podrška u poštovanju ovih mera. Još jedan put ispred svih zdravstvenih radnika zahvaljujem na podršci koja nam je do sada iskazivana i koja nam je iskazana. To zaista puno znači, to je izuzetan moralni podstrek, ali nam treba i ovo, da tako kažem, materijalna podrška u samoj akciji. Znači, molim vas, poštujte mere koje vlada propisuje, poštujte mere koje svi ponavljamo, koje imate u svim medijima. To nam zaista treba. Hvala. I poslednje pitanje, Barbara Životić, Studio B. Barbara, izvoli. Stefane, ja ću u subotu ili nedelju da se obratim, Ana će ili neko drugi sutra. Izvolite. Preporuka je da se svakako smanji kretanje i mimo policijskog časa. Pa u skladu sa tim, da li ste upoznati sa tim da je danas bila velika gužva, na primer, na beogradskim izletištima, kao što su Zemunski kej i Košutnjak? Koliko se to zapravo kosi sa odlukom vlade Srbije da se što više smanji kontakt među ljudima? Samo neka ljudi drže razmak od... Minimalan razmak, bar 1,5 metra. 1,5 metra, 1,5 metra, 2 metra, da ljudi drže razmak, to je ono što sam ja naučio od lekara. Umeđu vremenu dobio sam poruku da su u toku privođenja lica koja su izmislila priču oko nedostatka goriva ili ne znam iz čega, tako da sad će te dojave morati da objasne odakle, kako i na koji način su ih dobili. Dakle, da ponovim još jedan put, nikakvih problema sa naftom nema, neće ih ni biti, i to ne za dan, dva, tri, pet, već za ko zna koliko narednih meseci. Inače, cena goriva niža,
značajno niža, 9 dinara je niži dizel, 4 dinara je niži benzin. To će se tako nastaviti. Brent je danas na 28, najniža cena, ja mislim, u istoriji. Crude oil na 20, bakar je na 45, 4.500, dakle, računajte da mi nismo, da nam Kinezi nisu uzeli rudnik bakra, da bismo morali da zatvorimo Bor i da otpustimo sve ljude. Inače bismo imali 2 milijarde duga. Još jednom hvala našim kineskim prijateljima. Za nas je subota mnogo važan dan. Subota, nedelja, ponedeljak, utorak, što se tiče i opreme i svih sredstava, ali za nas mnogo važnije od toga su dani koji će da nam govore koliko imamo novo obolelih ljudi i koliko smrtnih slučajeva imamo. Zato molim ljude za disciplinu, molim ljude da sve ovo razumeju. Znam da ima oni koji nikada neće želiti da razumeju. I ja prihvatam sve to što oni kažu, dakle. Ja sam najgori na svetu, ja teram ljude u kuću i Ana mi pri tome pomaže. I to radimo iz čistog hira, tako da sve to prihvatam, samo vi budite u kući. To je ono što je najvažnije. Ja bih sad zamolio nas ovde prisutne da i doktoru Stevanoviću i ostalim lekarima kratko aplaudiramo, pa ćemo to da ponovimo u 8 sati. Hvala vam još jednom. Živela Srbija. Hvala predsjedniče, drage kolege, hvala vam. Ovim je večerašnji